Fresh Makers 14. Gde ste drugari, naši prijatelji i rodbina? Poznanici i nepoznanici. Da, sestre, tetke, muževi. Da li ima muževi? Danas gledaju neki muževi. Ako gleda neki muž, neka napišu komentar. Ako nečiji muž, ako nečiji žena, onda nije problem. Ako je papučić i onda neka pišu u komentari i tada. Pa šta da vam pričamo, brate, ništa s peci. Halo, Fresh Makers, vruća linija, veseli devojke, kaj telefona, izvolite. A, vi biste... Mi bi da vam kažemo da smo dobro. I da živimo... Ja baš nisam. I da živimo solidno. Iskreno kažem, nemam pojma šta snimam. Ovo je crevo kod mene bilo u kupatilu i ono je zaledilo se i sad slušaj. Ja bi neko takmičenje pokazao najbolju formu građe tela. Za bodybuilding. Stvari, dobro, ja da ne smatram bodybuildingom, ali dobro, najbolja forma tela. I ono, za divno čudo, bio sam u užem krugu, ne znam da li sam pobedio, stvari možda i nisam, možda i jesam, jer sad treba da se sad završava taj konkurs, bla, ne vem li ga, neće da komplikujem, nemam pojma, jesam, nisam, koga jebe, važno da je učestvovati. Da, zahvalio bi se svima. On je samo to da vam kaže hvala što ste mu lajkovali sliku, ako ste mu vi lajkovali sliku. Ako ja... niste, opet idete da je lajkujete! Ne, neće, to ne pali, kaži. Šta sam rekao? Odmah bre! Da, ja ne znam, ja stvarno kažem, nemam internet tamo u Beogradu, ali čuo sam da, kako se zove, da dosta ljudi sad koristi tu moju uzrečicu koja je sasvim slučajno se pojavila. Da, on ima običaj tako da se dere i... Volim, vidi, primetili ste od prvog dela da ja nisam normalan. Da, ima običaj da pusti malo glas, ja sam na to navikao, tako da... On se ne plaši malo. Ja se samo plaši malo, ali malo se plaši. Šta je bilo? Ko je kurac ugasio sve? Pusti me, pusti! This is a message for all Fresh Makers infidel. Kidnapovali smo ova dva debila koje gledate često. Ako se svi pobunite protiv akte, oni će nastradati i bit će za uvek izbrisani sa YouTube-a. Sa njima krećemo, a posle njih i svi ostali blogeri. Tako da dobro razmišljate šta trebate da radite. Videli ste, ko nije čuo šta je akta, bit će dole, ne može pričamo mnogo glasno, bit će dole u descriptionu kako se zove, link, pa ćete da razumete šta je akta. Da, stavit ćemo na srcu. I stvarno, ako se ne budete pobunili protiv toga, stvarno više neće moći da gledate ni Fresh Makers, ni Gastoza, ni... Ni ne znam, ni to. BN Stories, ni nikog. Ovom prilikom ih sve pozdravljamo, ali ljudi, realnost je realnost, ako to stupi na snagu, svi smo propali. Svi, naš kanal možemo slobodno da brišemo. Da. Znači, ne slobodno, nego moramo da brišemo. Znači, ovdje smo ovako, onda se imamo klaviri, tako to. Da. Pa bar da smo krali nešto, pa ima. I to je to. Pitanje od prošle nedelje je glasilo... Da li se puši kada vi pišate? Da. I odgovor je bio od ovog čovjeka. Odgovor je... Ali... Mislim da je ovo ne veze, opet ću da postavim ne pitanje, Zagore. Sad će da bude jedna mudrost i morate da razmislite o tome, da nam kažete vaše mišljenje ili možda potencijalni odgovor. Kaže, super za leđa, nikog ne vređa, šmar se do šmara ređa. Think about it. Razmislite, think about it, take a second, matter of fact, you can take 4. I šta mi da kažemo za... Pa zašto ja nismo rekli, brate? Fuck